Jacques Miaukno. Miau! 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 Četiri puta ciknu jež. Zlodu kriknu, sad je čas. Krugom kazan obigravaj. Iznutrice u nju strpavaj zatrovane. Žabo, ti što si danas 33 ispod leden stene snila i u znoju otrov lila. Prvo neka tebe vari začarani kazan stari. Nek se tava prekuvava, ukrčkava, napubrava. Šarke oko nek se vari. Z barske zmije ražanj bari, pseći jezik, ha, žablje kralje, sa slepoga miša malje. Krilce sove, gujin žalac, krasta uše žabe pala. I Batačić Gušterića, jezik raklja od slepića, da se vraški vraška tava prekuvava, nabubrava. Nek se tava prekuvava, ukrčkava, nabubrava. Krljušt zmaja, zub od vuka, pa mumija što je ruka veštičina proizvela. Zatim koren grki od bunike, što u mrki mrak je vađen, bran u samo pomračenje mesečevo. Jetru koga jevrejna, što na bogom kulu huli.
pa prstiće od deteta. Što ga droja mati udavila? Nos onegog turskog starca, zatim žut od bebog jarca. Iznutrice još od tigra, da nam kazan presit igra. Nek se tava prekuvava, ukrčkava, nabubrava još! Majmunsku krv dodajte! Pa za čini ne brigajte! Ha! Bogati ugojeni ubica mačor. Aj, manje!
prsa. Govnar, jedva ga slomih. Biću kraljica. Mislim da sam ga pokolebala. Zahvaljujući Bogu i mojoj mudroj glavi. Mislim da ću za 8 dana biti kraljica Poljske. Smrtni neprijatelj, moji ljudi bit će vaši ljudi.
Jo, bordire, kako vas volim. Jo, idem da vas poljubim. Ova, smrzite, brate, i vi. Mašala, mašala. Vi se baš nikad ne perete, a? Redko. Nikad. Ama baš nikad. Kako te ja skažem? Te da vas trvi na pokretni sengrupu ili sengrupu ili kako se već kaže. Vi, kapitane, idite. Sa vama sam smršio. Kunem vam se tako mi majke i bi. Ma činit ću vas svojim čovjekom od posebnog poverenja. Šta ćeš ti ovdje? Gospodine, pozdravi vas kralj Venceslav. Bogu meni! Otkrili su me! Koliko meni! Opomoć, opomoć! Kukavico! Vreme prolazi! Reći ću da je sve tvoje masno. Tvoje i kapetana Bordira. Jao! I devlast oko ugoja! Idiote, kretenu, vampiru! Gnjido! Znaću ti krvavice i užegle čvarke! Ti si krvavica! Krvave i ruke do lagata! Jesu? Jesi ovdje! Yeah!
moji, krajnje je vreme da utvrdimo plan zavere. Zavere. Neka svaki kaže svoje mišljenje. A ja ću prvi da kažem svoje mišljenje. To jest, ako se slaže... Govori tamo, JD! E pa lepo, ja mislim da mi prosto otvremo kralja, natrpamo mu dakle otrova arsenika u jelo, kad ga pojede baš će mrtav, i ja ću postati kralj. Vesi ti noći! Ja, pa dobro, neka portir kaže svoje. Elako, ja mislim da ga mi odlamimo mačem i raspolutimo od glave do pedera. Evo je dobar plan, odličan plan, super plan. Znači ovako, dakle vi portire uzimate na sebe da rasporite kralja. E, a što se mi lepo ne bismo neko bacili svi na njega sa gukom i drekom? E pa lepo, ja ću prvi da mu priđem, da ga zgazim i vi ćete se svi na taj znak baciti na njega. E ja ću na njegove krakonđuli Rozamunde krunu da otme. A ja ću sa svojim ljudima da gonim kraljevsku porodicu. Krećem ti pažnju na mladog princa Bugrelava. A brzoj kako je to! Valoci! Vali! Vali, ajde! Mama i bi! Ajde. Evo se sreći, te moja druga. I ja tu radim kurblaž. Prema gospodinu i biju, vidiš u moga reda i grofu od...
Sandomira. I zato vam danas zabranjujem da prisustujete paradi. Pa, ali vente slepo. Šta? Ali, ovaj, kako da kažem, pa, cijela će vam porodica, znate, biti potrebna ako dođe do toga da se branite. Gospođo, kraljevska se ne poriče. I ne zamarajte me svojim glupostima. Pokoravam se, gospodine oče. Ali, sire, zar i dalje ostajete pri tome da idete na tu paradu? Što ne bih, gospođo? Opet vam kažem, da sam ga videla u snu. Kako vas udara buzovanom i baca vas u visu. I kako mu orao kao što je onaj na poljskom grbu stavlja krunu na glavu. Ma kome to? Pa otcu i bi! Gospođo, gospodine Dibije je vrlo pošten mladić. I pre bi dao da ga konjima na repove rastrnu nego što bi me izdao. Ah, kako grešite, oče! Šuti, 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 mladi lešinaru! A vama, gospođo, da bih vam dokazao ako se ne boji, gospodine Ibija, otići ću sutra na paradu ovako kako me vidite. Bez oružja i bez mača. Kobre li neopreznosti! Nikada vas više živa neću vidjeti, Tražite! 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 T
Moraš da bežiš u planinu kao neki švarce! Nikome gore
najbolji gospode ko, jedan otac si bi, prostačina, avanturista, došao ko zna otkuda, pokvarenjačina i sravna skitnica. Kad samo pomislim da mu je moj otac poklonio ručni sat, a on se bestidnik drznuo da koliko sutrada digne ruku na njega. Kad se samo seti, kako besmo srećni do dolaska tog oca i bija, a sad, avaj, sve se promenilo. Šta ćeš, čekajmo, nadajmo se i ne odustajmo nikako od svojih prava. Od srca ti to želim, drago dete, ali se plašim da ja taj srećni dan neću dočekati. Šta ti? To na meni? Hleda! Bože! Srce je stalo. Umrla je. O, zar je moguće? Još jedna žrtva oca i bija. O, Bože moj, kako je tužno biti sam na svetu u 15. godini sa užasnom osvetom pred sobom. Jadni duh. O, moj Bože! Žene, Kugrelave, moj vrli sine, otac i bij me ubi i nosi sada krunu moju. O, moja proročna duša, otac i bij, u tvoje ruke predajem sada naš posvet. O, sada moram da idem. Dalek lelek petla kukurik me zove. Ja, zbogom, zbogom i pamti me! O, kada da ti pamtim? O, da jadni duše moj, ovo je vreme iskočilo iz globa! O, prokletstvo, sram, pošto sam rođen da ga ja popravam sam! Ne, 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 ne i ne! Ali, oče! Ma, ne! Hoćete da me dovedete do prosjačkog štapa zbog tih izelica? Ali, oče, i vi! Narod čeka čast za srećan događaj! Ako ne razdeliš narodu meso, zetin i zlata, nasvrgnut će te za dva sata. Meso može, ali zlato i zetin ne dam. Za te lešinarije i to sasvim dovoljno. Šaran ti lešinarije! Oj, kome mu sreći ovakvom životu? I zaista, zaista vam kažem, rešio sam da se obogatim. Ne dam ni pare. U redu, u redu! Razdelit ćemo onda ogromnu riznicu pokojnog kralja Venceslava! Teško tebi, ako samo pokušaš! Ali oče i bi! Ako ne budeš delio, narod neće hteti da plaća porez! Je li to istina? A jeste, gola istina. Je li moguće? Ma nego kako? E onda pristajem na sve! Ispecite na ražnju 150 volova! 250 ovnova! Biće tu i za mene koji zalogaj! Šta ćeš ti ovo? Dobro. Gde smo stali? Stali smo kad narod kaže živeo kralj, ura, živeo otac i bi živeo zvezda, partizan, zvezda, partizan, džavoli, džavoli, džavoli!
nije bilo za vreme kralja Venceslava. Aj, suncevo žarko, a gde je postao kralj ove zemlje? Već sam pretovario stomak, a sad će da mi donesu i veliki šešir od ovčje kože sa trakama i kopčom od kučeće kože. Baš lepo, ali je još lepše biti kralj. Imaš pravo, ženko moja. Ali, mužu moj, zaboravili smo koliku zahvalnost dugujemo kapetanu Bordiru. To je jedan veliki čovek. Molim te, majko i bi, ne spominji mi tu izelicu sad kad mi više nije potreban. Grešiš, o, kako silno grešiš, oče i vi. Okrenuće se protiv tebe. E, trt! Da neću da plačem za tim jadnikom. Baš me briga za njega, a i za Bugrelava takođe. Ha, što misliš da si svršio s Bugrelavom? Pa da pobe da sam svršio. Šta mi može to vašljivo derište od 14 godina? Pazi, što ću ti reći, oče i vi, i poslušaj me. Gledaj da pridobiješ Bugrelava svojom dobrotom. Šta? Opet treba da dajem pare? Pa već ste mi stuskali 22 miliona, ej! Radi kako hoćeš, ali ćeš se opeći! Kako je do pečenja, i ti ćeš biti sa mnom, i to na istom ražu. Pre bih umrla! Moram te ja skazi! Mladi Bugrelav će pobediti! Pravda je na njegovoj strani! Neću pre jedno! Kao da krivda nije jaka koliko i pravda! Dajte knjigu za plemiće! Dajte knjigu za plemiće! Dajte knjigu za plemiće! Dajte knjigu za plemiće! I kuku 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 za plemiće! I sanduk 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 za plemiće! A potom uvedite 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 plemiće! Uvedite plemiće! Pa uvedite! Jabi! Imam čast da vam obznanim da ću u cilju bogaćenja kraljevine da poubijam sve plemiće i da im pouzimam imanja. Kako možete da ubijem sve plemiće? Kako možete da ubijem sve plemiće? Kako možete da ubijem? Tak šta ti je, čovjek? Jesi li ti normalan? Dajte knjigu za plemiće i kuku za plemiće. Osuđene na smrt ću da gurnem u rupu. Kako u rupu? Kako mi su rupu? Pa, slušaj, da ga pričam! Tu će pasti u podru! I dole će i moj dželat! Odsećeš šta mu već kažem! Ajde ti što se buniš! Ko si ti? Grof od Vitebska! Koliki su ti prihodi? 3 miliona! Osuđen! Odsećite mu... levu ruku! Hoćeš li da govoriš iza mi se? Ko? E ti! Ko si ti? Veliki knjez Gruđovanski! Odlično! Ništa mi više ne treba! U rupu! Odsećite mu... levu nogu! Nemaš ništa više? Ništa. U rupu! Odsecite mu... pobenoj! Aaaaaa! Aaaaaa! Moje nogice!
više si surav očevi. Ma, bogatim se. Sada ću da naredim da se pročita moj spisak mojih dobara. Moj pisar, učitaj moj spisak mojih dobara. Grafovi je Sandomir. Pošti iz Kneževina. Kneževina Podolija. Velika Kneževina Poznanska. Vojvodina Kurlandija. Grafovi je Sandomir, grafovi je Vitebsk. Palatina Polak, Markgraf je Torn. Od Vardara pa do Triglava, Karlova, Kogulj, Virovitica, Republika Srpska, Kosovo, bez Metohija, tu je Albanija. I šta još? To je sve. Kako to je sve? Pa dobro, kako neću da prestanem da se bogatim, ubijat ću sve pleviće i tako će sva imanja ostati bez gospodara. Sve pleviće u rupu, sjeći tim šta stignete. A, sad smo promenili pleviće, obogatili smo se, sada ćemo preći na financije. Ne, bolje na sudije. Uvedite sudije. Jedan, dva, tri, centar, far! Protivimo se svakoj promeni. Jedan, dva, tri. Zato jer nema šta da se menja. Jedan, dva, tri. I zato se protivimo svakoj promeni. Kao prvo sudije više neće imati plate. Kako neće imati plate, da se da će pure i crku pure? Živjet ćete od imanja na smrt osuđenih i od naplaćenih kazni, jer to čega ćete živjeti. Pa kako ja živim od mojeg nema tepci, bure, kako mi pitao mi stilo? Molim! Sve sudije, u rupu! Iskopajte im oči! Zeleno, a drugo bi plavo. Ja slavo. Još je slatko. Ovo je mora da ima šećernu bolest. Pa ko će sad izvršava pravdu? Gle, pa ja! Ajde, dovedite sad financijera. Financijere! Nema ništa da se menja! Zašto to neći? Kako bi to način? To su više, ja hoću sve da promenim. I želim da zadržim polovinu svih poreza za sebe. Ne možete da to! Ne možete da to! Uvestimo novi porez od 10% na nekretnine. Drugi na trgovinu i industriju. Treći na brak. I četvrti na umiranje. Kako na umiranje? Ne možete da porez na umiranje! Kako će ga provalim? Vi se meni rugate, jeli? Sve financijere u rupu! Viknite im prste! Odredio sam da se svi porezi plaćaju dva puta. I tri puta oni koje naknadno odredim. Pa jesam li ja kralj? Ili nisam? Pitanje je sad. Yeah!
Martine, moraš da priznaš da je sve lepo izvedeno. Evo kako stoje stvari. Ti si tražio da ti platim ono što ti dugujem, ali ja to nisam hteo. Pobuneo si se kovo si zaveru i sad si u ćorki. Čuvajte se, očibi! Za ovih 5 dana, od kako ste kralj, počinili ste više ubistava nego što bi trebalo svecima u raju! Ako hoće da odu upakao pokojnog kralja Venceslava i ubijenih plemića vapije za osvetom, a taj će se vapaj čuti nadaleko! Glekle, lepotane moji, dobro jezičevi! Ne sumnjam da bi bilo problema ako bi pobegao. Ali mislim da ovi kazamati nisu pustili ni jednog mladića koji im je dopao šaka. I zato, laku noć i mirno spavaj, pa da ovde pacovi govode. Этот бесчастный авантюрист, который дерзнулся участвовать в убийстве нашего брата Венцеслава. Опростите, заверно так тебе. Отвратительный лжец. Хорошо. А что вы сейчас схватите? Отец Иби меня бацил в тамницу под изговором, да будем заверу против него. Падам пред ваши ноги и молим за милость. Му-му-му-му-му. Хорошо, хорошо. А что вы приносите как... гарантию вашей надежды. Доноси он детальный план некому град. Эво, ту, ту е кула, в которой он чува. Шешите этот план! Я не желаю победить, помочь ту предать. Sin pokojnog kralja Venceslava, mladi princ Bugljela, još je živ, pa sve ću učiniti da ga vratim na presto, sve! Trudno ti bi još i predaješ. Если будет мужественно бориться, я можешь быть награжден. Борит ću se храбро. Храбрости mi ne nedostaje. Хорошо, хорошо. Смотрели! Все!
Halo? Oh, good evening. Good, good. Хорошо, хорошо. Yes, one of the suspectors called Bin Laden sleeps in Pristina. Goodbye, goodbye, goodbye. Я ему сказал, давай, шут. А он кажи Амстердам. Не понимаю, не понимаю. Как дурак! Čitaj ovoga, Duro. Ili gubim glavu, ili ne umem da čitam. Požuri, to mora da je onog prokletnika bordira. Kažem, car Aleksej ga je vrlo lepo primio i kaže da će da te napadne da bi vratio Bugralava i da će te ubiti! Taj Slikovac će da me ubije. I ovoj sveti Antoni i svi sveci, pomozite mi. I sveće ću da vam palim, i sveće ću da vam... Postoji samo jedno rešenje. Ko je, ljubavi moja? Rat! Zalik i platimo vojnike! A, to ne dolazi u obzir! Ranije su mi plaćali da ratujem, a sad treba da ratujem za svoje rođene pare. Pare! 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 Idem u rat! Rat! Sve živo! Dezertirima ću otkinuti glavu i iščupati jezik. Ostavljam ti regenstvo, mila moja ženko, ali dobro se pazi. Poneo sam sa sobom knjigu troškova. I teško degbi ako me budeš potkradala. Ostavljam ti kupljenika Zerona, da ti pomaže. Financije idu dosta dobro. Gomila zelenaških pasa razmijeli se svakoga dana ulicama, a na sve strane ljudi kojima puca grbač od naših dažbina. Ovo, majko, i vi, gde mi je kruna? Jojko! Odoh u rat! Mnogo moće i vi mnogo sreće. A sad, kada je veli pajac otišao, da svršimo posao. Ubijamo Bugralava i domognemo se blag. Evo majke i biljenog kopljenika! Joj, pa da princ Bugralav! Baci pištolj! Predaj se! Yeah!
će i beznač. Da odu poradi sebe, da izvrše svoje velike i male nužne potrebe i neka zapevaju neku veselu pesmu. Ja sam ranjen, perforiran, sekundiran, administriran. Pokazem od Zibija! Jo, majko moja, ovaj ludak mi urika, ovdje je pušan vrca. Pa gdje? Pa ne ima! Kakvo baš je vreme, puca i drvo i kamen. Da mi je znati da li je istina da je majka i bi svrgnuta s prestola. Ovo bi lako da bude, bilo bi da proverimo tu vest. Da li dostavimo kralja i bija ili da ostanemo uz njega? Pa hajde da ostavamo pa ćemo sutra vidjeti šta ćemo. Ne, ne iskoristimo nož. Pobegnemo! Idemo! Seći! Peci! Pi do smrti! To je život, to je sreća. Najzad sam. Sve me nesreće skoliše na jednom. Ona je bugrala samo što me ne rastrže. Izgubih svoga viteza kopljenika Žirona, koji je toliko bio zaljubljen u moje draži. Da se topi od miline kada me vidi. I kada me ne vidi, govorili su mi ljudi, a to je vrhu.
Napusti dvor, na svim mostovima straže, ja preplivah reku i zavrah trag. I posle 4 dana bežanja i skrivanja, stigo hovato, bugrala me goni u stopu. Hvala gde, majko i bi, sjećite joj uši. O, gospode, hvala ti bi. Ovako. Ajde, Veljko moj, si li dobro spavao? Užasno, borba proždrljivih protiv tvrdohornih, ali proždrljivi proždreše sve do kraja. Unca u snu, ne iskoristim priliku. Ko to govori? Ko govori? To je glas anđela Božijeg, koji te samo dobro može naučiti. Poslušajte ovaj strogi glas. Oženjeni ste? Oženjen ja šta, najgorom kujom. E, hoćete da kažete jednom divnom ženom? Užasnom ženom. I u nekim kančama. E, vaša žena je divna i ljupka, nema ni jedne mane. Varate se, nema mane koju ona nema. Da čutite, ona vas ne vara. Baš bih volao da niko bi mogo da se zaljubi u tu jadnicu. To je na Karakončula, Dijana Karakončula. Ona ne pije. Pa ne pije od kako sam joj oduzeo ključeve od podruma. Ranije je pre 7 bila nacrcena i parfemisala se ljutom rakijom. A kako se parfemiše? Još gore stvari. Sve je to laž! Vaša žena je primer, a vi ste pravo čudovište oči i vid. Moja žena je jedna gadura, a vi ste anđele Božiji budala. Mogli biste malo da pripazite šta govorite? Kukureku! Kukureku! Jel sam sviđa dan? Dobre ga, pa to je majka i bi. Šta ćeš ti ovde? Žran je poginuo. Narod je prešao na stranu princa Bugrela, ali jedva sam umakla njegovoj osveti. Kako ti ratova ovde, Veljko moj? Sve što znam je to da me je uprkos mojoj neporecivoj hrabrosti ceo svet pretukao. Pa kako je to? A ne. Vikali su živeo Bugrelav i Venceslav. Mislio sam da će me rastrgnuti pobesneli psi. Pa nisam više granica! Pa nisam više granica! Izgubili smo pa presto! Pa to su i bilci! Hajde mi, gospodo financijisti, potrebni ste nam! Napolje, guljači, napolje! Verovatno milion kilometara na sat! Svi pod vetar spusti veliko jedro! Svi pod vetar spusti veliko jedro! Spusti veliko jedro! Ali nemojte, svi pomogu na istu stranu! Zamislite da vetar promeni pravac! Odnosmo svi na dno i ribe će da nas pojedu! Juri prema obali, pritegni punim jedrima! Juri, juri, meni se žuri! Sad ću ja da komandujem. Na kome ćeš ti da komanduješ? Ja. Plovidba je divna stvar! Kako će uživanje tek biti ponovo vidjeti lepu Francusku, stare prijatelje i naš borac Mandragon. A ja ću gledati da se postave na mesto pri ministra financija u Parizu. Gde ti grupe krizu? I sada va plemenita Galija seče puno mrzinom mračne valove Severnog mora. Mora divne gine, gospod ljubivog, koje zapiju svoje obale zemlje Nemčije, nazvane tako jer je većina stanovnika gotovo potpuno nema. Nema! Pa nema! Ek što ti je ovo jedan divan i obrazovan čovek! Kažu, neko zemlja, vrlo lepa! E, gospodo, pa koliko lepa bila, ne vredi koliko i Poljska. Jer da nije Poljske, ne bi bilo ni Poljaka. Boga! Jer da nije Poljske, ne bi bilo!